Ja sam sve slušala. Živo sve. Samo viču, hajde sopa, hajde se. Hajde sopa. Eto, nema nikoga sama. Ja sam u curcu dronula. Kad se rodila, ona malena bila. Još ima jedna. Dvije. Sestru ima. Ja. A obje su mi dobre. Kad god mi šta zapovedla, obje neće mi odbiti. Neće mi odbiti. E, eto, to ste sve zaslužili vi. Ja. Bili dobri, uvijek. Ja, i kad si dobar, i tebe će stignuti ono dobro. Ako Bog da, tako Bog treba. Da. Nećete mašiti. Nećete mašiti. Zdrava sam koliko imam godina. Kažete, skoro 95. Ja. Maša. Imam, unišla sam u 90, sama ni petu. Dobar dan iz Dobošnice. Evo, došli smo da upoznamo jednu stariju nanu. Ona ima preko 90 godina. Naš prijatelj Abas nas je doveo, ali neće pred U kada ili pred kamerom? Ja sam te zapamtila dobro. Dobar dan, kako ste? Jesam, Dijana. Pa, dobro. Pa, znam te po televiziji. Znači, pratite televiziju? Pratim televiziju, ne mogu ništa uroti od vas. Ozbiljno. Kažem, pa, da hoće makar malo prestati. Jok, mi svaki dan moramo, Boga mi nešto novo donijeti. Ja. Vid kona ovdje od nani. Kona, jesam. Pa, hajde, buram Drugo, sredite. Drugo, nisam, nemam vremena, hvala, došla je na vodu. Nemamo vode danas. Aha, aha. Da smo došli da naspijemo vodu i tako malo sjele i ja viću da vi idete. Aj, drago mi što smo se pozdravili. Ja, draga, i meni da sam vidjela u život. Hvala vam. Kako ste? E, onda se morate maknuti. O, Nano, kako? Nano, ja sam Dijana. Tahira. Tahira, drago, mi ste vi kona od Nane Sapi? Jesmo. Jeste? Yes. Nano, kako ste, Nano? Samo tako. Selam aleikum, Nano. Aleikum, selam. Nana Safa, jel tako? Nano, koje su godine? Nano, ja sam čula da imate jako mnogo godina. 90-a, natala i peta. Mašala, Nano. Pa, dobro je to, alhamdulillah. Jel da dobro je? Hoćeš... E, ovdje vam je, hoćete, Nano, tu imate gdje da sjednete? Eto, možete na stoličicu, a ja ću ovdje, može? Ajde, može. Fino nam je ovdje, Nano, hladovina. Je. Uđi ono, pa meti sebi. Važi, važi. Evo, ima neka kolega, ja ću ovdje. Ajde, ja ću ovako. O, neka mi malo, Nano, da se malo rasladim. Jel vam dođu često, Nano, ove kone? Dođu često? Tu se navodi, ako nema tam vode, u mene ima. Pa onima da ode me knali. Kod njih nestalo, kod vas nije? Ja, nestalo građevinske vode. Da, gradska nestalo. A u mene ima bunor. Aha. I odobila u kuću. I sad one ne klebaju dok ne teče. Jel' tako? Pa neka ih, neka ne... Nek naliju dok ne kila. Mhm. A Nano, kako ste vi meni? Dobro. Kako zdravlje? Pa dobro sam mašala, zdrava koliko mi je godina. Dobro, znam, mozak imam dobar. A da reke da mogu hodat, ne mogu. Treba mi štapina kakav pa... Mnoge godine. Teško hodat, teško ja, se kretat. Ja teško koratat. Ali ovako se dobro osjećate, ništa ne boli, Nano, ha? Ne idem doktoru, ne idem, ništa ne pijem tablete. Ma lijepo mi. Ništa ne pijete od tableta? Ma kakve tablete? Otrovala bi se od njiha. Pa jeste kad koristili kakvih tableta? Jeste pa nekad, možda davno, ja bižim od tableta. A kad vas nešto zaboli, jel vas nešto pa, zaboli? Ne boli me da me boli, ja bi morala popiti. Aha. Ne moram. Mašala, mašala, zar u vašim godinama? Ja mašala, ovo je dobro, imam i mozga, imam dobro, mogu koza, svašta mogu, upamtiti mogu. Da. Lijepo mi je. Sjećate li se i vaše mladosti i djetinjstva? Ja. Odakle ste vi, Nano, jeste ovdje se udali? Iz Mahale. Gdje to dođe, Nano, jel daleko? Nije plaho daleko, nije. Lijepa, gor Mahala, lijepa. Bio prije dobar narod, umiljat. Mm-hmm. Nije se niko rugo. Tako. Kakav je, ko daje, ne rugo se.
jako je prekasna ora, neće se niko napiti zajedno mi prijeđe, neće osjeći ovako mu čurbi. 15 roko počeo, jedna će ostati, sve jedi se, jako se tanira, a duh odlazi u čovjek. Tako je. Duh odlazi u čovjek. A kubak higijena, obesiti higijeni, on se ispikuje naprijed, kloko. I onda li je tek tikva do peće još ko počeo. Niko je. Ne stane u stani tikvi, a evo mene. Tako je, i vi zdravi, i sve se bilo bolje. Ja. I bolje se slagalo, moja Nana. A bio mu i letna ora, niko se ne kažem drugu. Nikom. Tamo žena navela onoga bunjišća pa sakrla ono metlom, ne mre se sakrt metlom, kamara. Niko ne viće šta je nosi to ženo. Niko, popi kavu i ode, tako bi ga ostali na čaku. Tako je. Tako ga briga za onim danim bunjišća. A danas, Nano, dođu samo u izvidnicu da vide kako pa je, ja, to jel nije da? Dobro, to nije narod umiljat. Prije umiljat narod bio pa se pjevalo. Nije niko gledao kako je, šta je tu. E, Luka napravio čorbu ko po očima. Sa ovog Luka puško orao, nema kompiruva, nema se ništa. Pa pričine brašom i mi to sve pojedi. Kiselog pekma za udrobimo, pojedemo. Kopači pjevaju, briga njiha, šta god se najedi. Proha, jel tako? Nije bilo bijelog brašna kako, da se nema, ne zamijesi. Nema bijeloga. A dobro je opet, a to je bio umiljat na ora, konati. Jako na ora neće jedan za drugog da se napi. Neće, kako? Kak je, a duh odlazi. Duh ode čovjek. Tako je. Duta. A jo, za ne stikve, kloko, evo mene. Nano, vi kažete prije cure zapjevaju, jeste i vi voljele zapjevati? Jesmo. Pustiš glas ko slavuj, ha ja, Nano? Pjevale smo mi, tu nema hori. Da. Šedemo, ispebamo se ko po oči, motike kopamo. Napijemo se vode i da će tikve šedemo. Ko hoće klanja podnu, ko ne klanja, ne klanja. Ma lijepo bilo. Bio narod lijepo umiljati, tako pjevu, igru, nije se niko rugu. Hudalo se, jel tako, malo se i posijeli na večer, snive pa na večer, ako ja, ima kako pa sijelo. Pa pjevat prilo. Ja, pa igrat, pa ašikovat, pa. I ašikovat. Momaka osakle. Jel bilo, Nano, puno momaka? Odakle ste vi imali ašike, Nano? Imala sam ja jednog iz Čifluka, jednog iz Kruševce. I udala sam se u Kruševicu. A iz kojeg, Nano, Čifluka? Tamo. Kod Srebrenika? Ja. Kako se zvao? E, to je davno bilo. Mulaga. Mulaga, dobro. A bio mu je brat Nuraga. Aha. Pa bilo nas dvije drugarice, jedno je ima moju drugaricu Hana, ona imala Nuragu. A oti Mulaga meni bio. I sad pošto Hana slaga Nuragi i on slagao ti je Mulaga. Eto, kako ste slagale? Što ste slagale, Nano? Pa zato što ona slaga, on je neće izići. Ja je Mulaga čekala da pukne puška. Gor da ona iziđe Nurag i ona puška nije ni pukla, a ona utekla, neće dalje. Nije htjela da se uda u Čifluku? I jo, tako ostanem, ti smo no, kod kuće. Nije drugarice, najbolje. Jeste se kasnije udala u isto mjesto? Nijesmo. Niste, otišla drugarica negdje drugo, jel? Onda opet smo zaokupile dva momka, dobra, jedan nju, jedan mene, ali ona slaže. Ozbiljno. Ona hoće slagat momku, a ja neće se kod mene više slagat, ja odom tijem svojim. To je drugi od ti, odnem je o njemu. I koliko godina si, Nano, tada imala kad si se udala? Imala nisam i 15 godina. I škole se, pobudlala. Pa kako, Nano, tako rano? Ne znam. Iz škole. I poslala je mati za mnom od tu tašnju i te knjige i sve. Morala sam ići u školu udata. Udata? Ja. U osnovnu, Nano? Ja, da, samo i dolu džamiju. Sve su moje drugarice i sve to su se udale, sve smo morale završiti, dobit će do džamiju. Pa vi ste onda, Nano, prije 15. se udali, još ranije možda? Malo oko 15. Oko 15? 16. Tako.
ja. Pa došla sam na kući 18, 19, 16, 17, 18. Samo 3 godine, mig živila, umru. Ozmi, pa ja, odmah. Ja, pa sam došla kući, mahal. I? Jeste se više nano udavali? Jeste. Jeste. Evo ovdje sam. Ovdje, to je drugi vaš brat. Ja drugi. Imala sam sina, Milinci ja bio. Uh-huh. Umro. A jednog su mi ubili dol. Poginuo, ubili ga dol u centru. Dakle. A nano, jesu vam sinovi iz prvog braka ili iz drugog? Ovo su iz drugog, a bio jedan iz prvog i jedna cura. Aha. I on je umro. I ta curca umrla iz prvoga. I ovo jako imam godina puno. 90 već godina. Sama sam se pomrla. Nemate nikoga, nano? Samo se kolovataju po prsima tam. Svi su vode u prsima. Četvero. Da. Sve četvero sam zagrla. I ja nikoga, sama. Moja nano. Šedim i klanjam i A nano, jel sad možete, jeste uspjeli i dokad ste postili za Ramazan? Ej, sve! Jeste ove godine, ja? Nano? Maša! Sve sam. Mogli ste? Ma sve, ja nisam nikad nijela u životu. Za Ramazan, jel nikad niste da nikad ne postite? Nikad nisam pojela Ramazana. Možda kad ste bili dijete, tad se nauči, jel tako? Postila, ja, ne da mati je, sakrije hljeb i tako kako sam se naučila i ostala. Mm-hmm. To je dobro bilo. Da, da, da. To je lijepo, no, klanjati i učit kad je Ramazan. To. Jeste, nano, jeste. Učiti bolje. To je za roditi dobro. Haj, hoćete u kuću, kao? Pa nećemo, nano, hvala vam. Jedan suk, hajte. Nećemo, hvala vam. Hoće, kaže Abaz, da uđemo u kuću. Hajde, popite jedan suk, jedan kiselok. Mogu joj kavu zaliti, hajde. Vi nama da zalijete, jeste, nano. Možem joj. Pa sramota je to. Nema tu sramota, ja mogu. Ja, Arana, ima mada zalijete. Ima cura. Ima cura. Koji je zaslužila da joj zaliju kafu. Ja. Hoću cure nam zaliju kafu. E, može, ako će. Evo, kaže, zalij će cure kafu, a nano, ti ja ću mu kod dva begasi. Hajde, no, dva, tri, no, četiri, no. Može, kod dvije sultanije. Dana je to zaslužila. Samo mi šeta šeću. Odmah malo. Krije nam se jednako ona. Nano, vidiš što se ova mladica krije. Krije nam se ova jedna, neće nikako da je snimimo. A doće ona da... Hoće, hoće. Haj. Ulovit ćemo mi nju. Za pija. Eto nam je hladovina. Šete gore. Jes, nano, boga mi hladovina. Hajte malo. Nano, lijepo vam je. Mašala. Joj, hoću da nam bude lijep. Pa naravno. A jel vam nano kop dođe i pomogne malo da se očisti? Vidim, sve je uredno, nano. Ja. Imam jednoga bračića. Uh-huh. Lukavcu, i on nema, žena je umrla, pa plače. Uh-huh. I on mi okreći i opere mi prozor, metne mi ovo, ja operem mašina. Imam mašinu, svoću, sve jako lako. On vam, nano, uradi, ja. Bratić, ja. Svaka mu čast. A ja ga odronila, ne smije meni ništa lijet, neću, tetka, kad sam ga odronila, ko moj. Ko vas? Kada sam rodila. Eto, svašta su vam gledala, ja, tetka, i ode onda. A pošto je vas slušao, vas, obilazil vas često? Sve. Često duče. Donese iz peče da jedi. Peče pitu, papriko na dolu. Svaka ima čast. Kola i ukola je tu. I peče kahu i mi vode popiju. Hajde šedi god, nek nam nalije ovo suka i ovoga. Nano, ja ću ovdje, rek oni mogu gore ući, evo vi možete iza kamere proći. Neće da mi ulaze u kadar ovi ovdje naši fini lukavčani, ali hajde, nema vezi. Ma de šete lijepo mi to ovdje, poredajte se, koliko još ima vas. Neće, nano, da uđe ona mlada kuna. Kako se zove ona? Afije, ode. A. Evo nje! A, evo nje! Evo nje! To ti je moja cura. A to sam ja i odgojila, hranila. Ozbiljno? Ja, kad je bila dijete. Aha. Ja, kad je bila dijete. Iako mene svi slušaju. A kažu da ste bili skroz fini, da zaslužujete da vas slušaju. Ja, zaslužujemo.
Dobar je bio narod, dobar je, jako imao dobroga naroda, koliko hoćeš imao, umelja toga. A imao i ovako, neka uđe narod kako hoće, kuk hoće, ko hoće. Opet imao dobroga dođe meni. Tako je, tako. Ja, dođe, moraš kazat nešto, nešto će tebi kazati. Hoće dobro, i ovo je dobro. Tako je, obilaze vas znači, dođe ja mi komšiluk i ko ja, vas poznaje. Ja, imam tu curu, imam njeznu mater. Imam dol još jednu ženu, ima i ona dvije te mlade. Mm-hmm. I tu imam tu jednu, a tu mi je jedna najbolja, a ne vidi žena. Mm-hmm. Ništa na oči ne vidi, a dobre duše. I tako ona, ja njoj ne mogu, ako nije da njoj odem, upašću, prostrijeću se, pa me neko će me dignuti. Ne do Bog, ja kad bi ja upala, morala nešto kroz lijediti, ja ruku, jel? Ne ide mi ovo, a čujemo se. Kaže ona kako je tako. Mm-hmm. I ovako ima naroda, dođe mi ovako je to. Evo imam abaz ko mi došao. I abaz je tu, jel tako? Ja, i on je tu blizu. U komšiluku? Ja. On je baga mi nano fin. On je najbolji. Nano, ja bih vas da pitam da se vi malo prisjetite kako je bilo vaše djetinjstvo. Koliko ste imali braće i sestara, kako ste odrastali, jesu šta radili vaši roditelji? He, ja nisam dobro bila. U mene otac nije niđe radio. Umru mlad, pate za onima. Imala sam mater staru, nemamo para nikakve. Imala sam jednog brata i on je tako išao u mjesto pijom koji je učio. I više nisam ja ništa imala obuće, ni opanka, ni čorape, ništa. Nije mi imao ko kupiti. Ja nisam to ni prošla svoje sustra svoga. Nisam ja sa oblačne nose. Sve sam šedla kod kuće. Nisam mala ići kuda obuć sa surama. E, jedna žena što je bila dobra, moj abasko, može biti da ti iznuznoš. Paša na Mošića Zula, yeah. U Mahal. Ona je bila debela žena, dobra, nije imala djecu. Ona meni sve sa sebe skine da ja obučem, da idem na sjelo. Ali ona debela, to meni ne godi, volike su rukovi, volike su nogavice. Ja to opet moram skinuti, a drogo mi se dola, a nije, ne znam, tamo meni, ja sam dijete, ona cura veliko debela. I ona mi je sve davala, tato, ono nije nikomu da dode, nisam, niko mi nije dao. A vidiš, Nano, ranije vama davali, vi niste imali, a danas sam čula da vi drugima, Nano, pomažete. A ja pomožem, ja jako dobila, i ja Bog i meni dao, i ja jako dadim kome mogu ovako. Da dadnem neko ko ne ima gore od mene. Pa nek čovjek uzme sebe, oto da ova hoće. Oto da on dadne 10 ljudi, nek da posao maraka, nek se spose. Pa svaka čast, Nano. Ja, nek se ljudi spose. Moje djece moraju uzeti žaku brašna sveko. Da. Moraju malo ulja, malo kajmaka i da započne malo. E tako. Vi meni sad malo prije rekao se treba gledat kad je neko u nevolju da mu se pomogne, a nije da se na njega smrkneš i da ga ne razumiješ. Ja, da ga ne mreš, treba ga pomoći, mm-hmm. Da ga malo ohrobriš. A nije on nasikirao se pa čovjek treh odledinu. Sve tako koji su ljudi pomerili. Pobaca ljude, treh. Oni kao umro, bacilo ga na roze. Nema kod kuće brašna, nema ni posla, nema ništa. Ono sve duho odledilo. Brige moja, Nano, brige. Ja. Pa to ja. Pa ja kažem, treba ljudi da pomognu jedan drugoga. Neće sve ko da pomognu. Neće, nije umiljat narod ko prije. Prije narod bio umiljat, kažem ti. Svako pomogne, dadne. Pjevao se, igrao se, pruhe se, udrobi ko po oči. Niko se nije rugu. Niko. Kopao, pjevao švazom, pjevaju momci, cure pjevaju. Šta ne reži ga, šta će ovečerat? Kiselog prekmeza i čorbe i kakisla trmočka. A mi pjevamo, nama lijepo. Pjevamo maše koje vode smo mi tam sjelo do polnoći sedimo. Duštamo žito, lijepo nam bilo,
A jako, vidiš kako je. Sad je teško, naveliku. Jest. Teško. A Nano, rekoše tokom Ramazana da vas je mnogo naroda obišlo. Koliko je naroda među Ramazan, ja ne mogu njih opisati koliko je to ljudi. Sve meni, zato što je on ima klanjom vitre. Oni zato donesu. Ja nisam nikakve vitre pojela džaba. Mm-hmm. Ja klanjam one vitre na kuću. Mm-hmm. Na tvoju kuću, na tvoju djecu i na ote i na mladost, na sreću, na sve ljubav i da mi tako bude lijepo. I ja to otklanjam tri rekata, svakom sam klanjam. I onda oni godinama znaju za vas i vraćaju se i sve u većem broju. I sve u većem broju, osvakle, ja njiha ne znam otko su ti ljudi. Oni znaju da sam na sofa, ali oni dolaze, ljudi dolaze, žene. A nijesam ni jednom djetu da ne danem 10 maraka. Koja god je došla žena, donijela, vidite, dovela dvoje, ja njima po 10, jedno 10. Tako za svoj podijela i to mi je dobro, za djecu. Tako je. Nije nijedno otišlo, najdje se mi uzelo smokija i soka. Vi obradujete i one najmlađe? Najmlađe i Maja, djecu. A njih je najsevapnije obradovati, ja. Tako? Oni se baš obraduju, Maljeni, tome. Ja. Oni su iskreni i čisti. Ja, i o njima svima danim djeci. Nema djeca kome nisam dao. A Nano, je li istina da vi ovdje plaćate da se pokosi i održava harem? Ja, kao goruni harem. Ja. Ja protiću, ako oni hoće nekad protim, ko hoće meni da pokosi. Mhm, mhm. Pa hoće li ko, nađe li se ko da to? Nađe se, imao trojica. Braće, sad ne znam da uće mi jedan od tih brat. On je meni vode kosio baču. Pa ću ga pita kad dođe, imao li gor trove, da mi pokosi. Da ja protim. Mm-hmm. Da mi pokosi, oni tri brata. I da im protim, ja da o tome zore. Od naše. Da. Ja kad uđe, on me doće mi umro, pa ću ga pitat. Pa on će pokositi, bit će dobro u redu, sve će to biti dobro. Hoće ako Bog da. Ajmo, još dobri je imao, puno dobri je. Puno. Evo, Avasko mi je dobar. Avasko je odličan, Nano. Uh-huh. A Nano, sad ste spomenuli svaki ovaj vitre ste otklanjali. Vi klanjate, jel tako, bez prekida od kad ste bili dijete? Pa i sad možete da klanjate, Nano. Da. Može. Možem ti učit ko hođa. Sve znam učit. I znam sve uroka od djeci. Uh-huh. Uroke, pa kad djeci naučim, oni ne plaću. Ima urokljive djece, pa onda nekako se ponašaju drugačije. I vi znate, odučite mi. Ja to njima zavolim stravu i odučim toj djeci. To ja sama rodim ovdje. Tako. Ima dobroga naroda, ima svakakoga. Svako mu rožim kako hoće. Na brzi narodu ne znaš kako će narod. Samo je bolje kad bolje iđeš. Da. Boljim putom i bit će ti dobro. Tako je. Ja, kad iđeš dobrim putom, skren puta pravoga. Ne skreći. Tako je, Nano. A ovdje sad vaša ova mlađa kuna vas hvali, kaže, sjeća se kad je bila dijete da ste ih htjeli pričuvati, da ste imali i vrtove, da ste imali i muža i dvoje djece i da čak ste ovaj, čuvali vašeg bratića. Kako ste sve to uspijevali? Opet ste bili veseli, htjeli priskočiti i drugim ja, u pomoć. Ja, i nema se, nije se imalo šta ni jes, ni obuć. Dobro. Tu, da. Mi, se poro. Da. Najgora patnja to je bila, a to si morao opet izdržavati, imao mi bratić mi je bio 5 godina, nema ni oca ni matere, ja sam ga izdržavala, a imao je penziju za oca, ali sam je ja odrigovala njem i ja sam neka iškolovala, napravila molbu odmah u poslu. Eno ga jako imao stan, mašala, dođe meni. I voli me, samo mi će četkati, ne mogu ništa zapovit da ne bi rodio. Sve hoće. Sve živo, samo mu gleda u oči, dobra četka, eto. Kada sam ga odrodila. A rodila sam dvojicu, jedan mi je bio milicija. Mm-hmm. Ali nije puno, je bio 50 godina, ušao u 50-u.
i umrije mi. Zaboljela ga sisa i odreza i otem u glavu i morao umrijeti. A znao je sve kad je će umrijeti. Dobro smo se izljubili, izučili. Sve znao. A jednog su mi ubili do u čaršiji. Nije sam ga mogla vidjeti. Nije mi dao ovi stariji da ga vidim kakav si ga vidila. Kad je otišao lijep, enako ga sjećao se. A ono, nisam ga ne vidjela. A vaš nano muž, kažu da je bio bolestan neko vrijeme. Šta on je bio bolestan, on je bio inako nesposoban od rođenja. Kako ga je mati rodila. Nije bio dobro, nije čuo dobro. Onda nije mogao ući škole. On lijepo napiše slovo, a ne znao ga pročitati. Ne mali progovoriti. Kusu, ne mali izgovoriti. A on napiše ko na ostalnica, ne mali ga pročitati. I tako da je malo i nešto naučio, nije puno. Nije morao ni učiti kad ne mora. A bilo mu materje 10 djece. To, pa teško je bilo njemu to samo da hrani. Otimo i sveka. Da. Ne mre, on je da hrani, a da uni opanak i knjigu, ne mre, nikako to to. Teško mu je bilo. A ja sam imala to u dvojni, jesam mnogo. Bilo je meni dobro, mene su slušali. Ali eto, sad mi nema nikoga. Sad je svi pomrli. Soma sam. I sama sebe pridložim nešto i ispričam i opet prepričam i šutim. Safo. Ja, sama sebe. Slušaj, pa ti sve iče, tebe su slušali, a ja znam da si i ti slušala. A ja sve slušam. To hoću da ti kao neki radija, Savko, kleli se u svoju Savo. Hej, ja sam sve slušala. Živo sve. Samo viču, hajde Savo, hajde. Hajde Soma. Eto, nema nikoga Soma. Ja sam u curcu dronula. Kad se rodila, ona malehna bila. Još ima jedna. Dvije. Sestru ima. Ja. I one su malehne. Ja sam nije od malehna čuvala, ninala na solikama. Dok oni otac im rodio tamo u Sloveniji, pa pošalje poro, mati ode i digim pare. On je Aninom, Ljuljom, a malehne obje. A obje su mi dobre. Kad god bi što zapovedila, obje neće me odbiti. Neće me odbiti. E, eto, to ste sve zaslužili vi. Ja. Bili dobri, uvijek. Ja, i kad si dobar, i tebe će stignuti ono dobro. Ako Bog da, tako Bog treba. Nećete mašiti. Nećete mašiti. A kad nijesi dobar, kad praviš neko zlo, ne valja pravi zlo. Neće ono zlo, neće onijem čovjeku, ono se vraća od tebi. Tako je. Ja, ono i tebi iđe u tvoja vam rebra. Neće ono kome ti hoćeš, Bog kome naredi. Ne bi ti dat ništa, samo Bog može dati. Moraš ti misliti, ali kako Bog naredi, ono je jednako. Nema ništa bolje nekad Bog, on je milostivan, hej. Meni sve dao dobro. Zdrava sam koliko imam godina. Kažete, skoro 95, ja. Maša. Imam, uniša sam u 90, aman i petu. Jako. Od Jurije vam je rođen dao, na Jurije. Bio vam je rođen dan, ja. E jes mi žao. Pa što ti je žao, dobar je. Idući put možda da dođemo nano, pa da moramo da dođemo na jedan rođen dan, da ga proslavimo. A teško ću o to zapamtiti. Pa ne mora značit. A moje, to je najlakše izgubiti. Safo, nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Ali zašto se buba dođe? Novodine su. Proroljale sve. Nema više dobrije godine. Otišlo. Ti znaš, Safo, ko to naređuje kad je kome vrijeme. Znam. A pa i meni je reda. Pa to ti misliš. Ja. To ti govoriš. I trebam ja da i mislim to. Vidi, Safo. Trebam misliti, svaki rob. Trebamo da budemo svjesni da ne bi uletili više ja, nego što. Ne bi uletili. Ali opet nikad se ne zna. Ne nikad se ne zna. Ne znao se to.
Ali opet, ajde, ovo je dobro moša, opet imao dobru groza, moraš se malo popričat. Evo Abasko nam je imao još koji noć, ovako u Abasku. Aha. Kad nođe dvo, tri, pa dobro je, moraš se malo. Da se malo čovjek razgovori, da malo svoju dušu razgali. Ja, i da malo ti nješta kožu, pa makar i slagali. I malo ćeš se razrohotit. Pa ja, malo će mi biti lakše kad makar kako bilo. A onako kad ti nema nikoga, ja sama ovdje šedim tako. Možemo li mi, Nano, još opet nekad doći? Možete. Možemo. Kad god hoćeš doći, ja sam uvijek sama. E, hvala ti, Nano, puno i hvala ti, Nano, što si pričala sama. Dođi, uvijek, ja ću pričat uvijek. Ja mogu pričat. A, Nano, moram da te pitam, samo hoćemo mi nekog pozdravit, poselamit? Poselamit koga god i moraš i znaš. Važi, Nano. Ja. Koga god ti najbolje znaš, nek poselamljuj sve. Evo i poselamit ćemo sve oni koji poznaju Nanu Safu. Ja. I pozdravljam sve gledaoce televizije Tata Brada širom Bosni i Hercegovini, ma širom svijeta, šta da kažem. Nadam se da ste mi uživali u ovoj pričici. Nana Safa je veoma poznata u ovom mjestu, ali i u okolnim. Tako da, eto, dođite kad god hoćete za popiju ovo kavu. Opet ćemo doći kod i Nane Safe. I neka dođe Abasko. S njim obavezno, ja. Može. I ovo moja, imam još i ona da napravi, Nano, jel da? Da nam kahu, ja ona napravi. Da mi ne moramo ustajati. Ništa, niko da ne ustaje. E, tako, e, da tako će biti iduće. Tako je. Ja. Nano, ko dvije sultanije? Ko dvije sultanije. I opet ćemo poslije, tako. Ako Bog da. Ako Bog da. Ova će nama uvijek ispeć kahvu, ona zna gdje je kahva i voda i ktava i sve. Hoće, Nano. Hvala vam na paži do idućeg gledanja. Puno pozdrava iz Dobošnice. Ja, dobro je kad ste došli. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada team.